Pozdrav, dragi mile voljene duše. Dobrodošli na moj kanal. Ja sam Astro Maki, crveni zmaj i danas radimo predikcije za maj mesec za moje voljene ribice. Znači, sunce poznak i mesec u ribama. Radimo takođe i sa astrološkim kockicama i otvarat ću tu četiri špila. Radimo sa Balans Harmony i radit ćemo sa Dance Oracle kosmički vašim vodičima i zmajevima. Tako da, ajde, drage moje ribe, sunce poznak mesec, da vidimo šta to vama kolektivno donosi energija za maj. Ok, Severni čvor, 11. kuća u strelcu. Ovo definitivno govori o, da kažem, o prijateljstvima, o jednoj zaista energiji gde vi možete bukvalno da budete optimistični po pitanju vaših planova, snova, želja, ono što vi želite da ostavite. Ovo je takođe kuća prijatelja, kuća više svesti takođe, tako da negde ovo su neka, da kažem, ono smernice definitivno za vas, drage moje ribice. Jedna optimistična energija, opet je tu vladar Jupiter, ali pomešano sa Uranom, 11. kuća, tako da ovo su možda i neki iznenadni putevi, negde da idete kod nekih prijatelja, da putujete, da se družite, ali ovo će vama doneti nešto, da kažem, po pitanju, zašto je Severni čvor tu, opet za pitanju vaše duše, vaše misije, vašeg duha. Tako da ovo nešto što će definitivno da vas proširi lepo. Ajde da vidimo šta vas čeka u prvoj dekadi maja. Znači, otvaramo sad karte za prvu dekadu maja. Izlazi mi pet mačeva, karta mi je izašla. Ajde da vidimo. Karta đavola. Karta sveta. As kupova. Papa. Ribe moje, ribe moje. Dragi moje ribe, šta je ovo? Ok, prva dekada, dosta napeto. Ovde je definitivno karmička neka energija, to definitivno mogu da potvrdim, znači definitivno neka karmička energija, jer ovo karta sveta i đavola zajedno definitivno govore o nekoj karmi, koja definitivno treba da se transformiše. Negde u prvoj dekadi maja, ribe, osjećat ćete se psihički, da kažem, nestabilno. Negde možda nećete moći da spavate, ali tako da kažem, možda će vas mučiti ta neka nesanica ili jednostavno teške misli, da kažem, negde osjećat ćete se onako kao da ste sputani, kao da ne možete da delujete, kao da nosa vas nešto blokira. Ali međutim, ovde vama dolazi jedna transformacija energije u vašem mentalu i ovde se vidi da dolazi vama neki sudbinski preokret što se tiče na polju ljubavi. U prvoj dekadi, u prvoj dekadi maja, ajde ovdje da vidimo. Druga dekada, šta se otvara? Kralj kupa, kraljica kupa, karta pravde, kočije i karta sveta. Ribe moje, ribe, ribe, šta je ovo? Ovo je nešto po pitanju, istina je emocija što trebate da uvidite, da spoznate. Definitivno ćete to u drugoj dekadi maja i uraditi. Znači, ovo je neki novi početak po pitanju vaše emotivne energije, vaših osjećaja. Znači, negde, da kažem, ovde će se stvoriti neki balans, da kažem, u emocijama. A ovo moram da vidim, da nastavim, znači ovo karta pravde, kočije i karta fortune. Ajde da vidimo šta je izletelo. Pa da, opet neka sputanost, opet nešto ne vidite jasno, drage ribe, opet neki, šta je, vama ovde dolaze neki sudbinski preokreti, ali vi ste jednostavno, kako da kažem, toliko ste u toj mašti, toliko ste u tim emocijama, u osjećaju da vi jednostavno, kako da kažem, vama se nudi brzi sudbinski preokret,
Tako da ovo što mi se ovdje govori jeste da se vi držite nekih stvari, da se držite nekih uverenja, da ne vidite jasno, da kažem negdje, da kažemo šta se ovdje dešava. Pa da, vi po pitanju emocija, držite se jako, da kažem, tih emotivnih stvari, držite se jako za emocije, za taj osjećaj, nećete neke stvari da vidite zbog tih emocija. Dosta blokirana mentalna energija, emocije su nakumulirane, ovdje neki preokret će se desiti definitivno po pitanju vaše mentalne energije. Znači ovdje se vidi neki sudbinski preokret, jer izlazi mi i karta svjetla, izlazi mi velov, da kažemo, izlazi mi točak. Znači ovdje je neki brzi preokret, na kraju maja za vas definitivno dolazi, ribe, znači ja vas molim ovo da otpustite, nemojte opet da se vratite u priču disbalansnih emocija. Znači ovdje se vidi u početku maja da je disbalans mentalne energije, ali to će se transformisati, karta sveta, znači neka nova energija po pitanju ljubavi, i ovo je nešto, da kažem, sa verom. I ovo je nešto što će dobro, nešto lepo da vam donese, da kažem, na početku druge polovine dekade maja. Bitno je da budete u balansu, zaista ovdje se vama pruža jedan lep balans u tim emocijama. Mentalna energija će se transformisati. Znači vama dolazi, da kažem, jedan brzi sudbinski preokret, ribe. Jedan sudbinski preokret, jedan nova energija, nešto jako dobro. Molim vas samo, drage moje ribe, nemojte mi biti da i dalje snivate na javi, da se vodite jao, pa da se bojite, pa niste sigurni. Znači dobit ćete mogućnost da imate stabilne emocije, ribe, stabilne osjećaje, voda, osjećaj. Tako da vodite se vašom intuicijom, ribe, kod vas je ta intuicija izražena, pogotovo znači ko je poznak mjesec u ribama, znači to je naglašena intuicija, jaka intuicija. Osobe koje imaju sunce u ribama, oni imaju jako dobro, da kažem, da vide neke stvari iz drugačije perspektive, iste suptilne energije, tako da se ovdje vama daje jedan, da kažem, balans, nešto da kažem da ono rešite. Ljudi koji imaju sporove, sudove, razvode, da kažem, pravda će biti ovdje na vašoj strani, ko ovo bude gledao, znači ovdje se vidi da je pravda na vašoj, da kažem, ovo ćete da izgurate, ako imate neko suđenje, nešto, definitivno vi ćete ovo brzo izgurati, ali vama, kažem, dolazi na kraju maja jako bitan sudbinski preokret. Jako jake energije, moje ribe, nisam ovo očekivala, iskreno vam kažem, za ribe. Mada ja, mislim, ja sam poznak, eto, riba, ja znam, mislim, astrološki, i meni šta se dešava, da, da meni da dolazi, jeste jedan sudbinski preokret, ja sam i toga svesna, ali očigledno, ribe, da je na globalnom nivou ova neka priča, znači bitno je da negdje verujete vašim osjećajima, vodite se vašom intuicijom, zaista ćete imati jednu lepu balansiranu energiju što se tiče emocija, zaista divna, onako izbalansirana muško-ženska, senzibilna, osjećajna, emotivna priroda, jedna romantična energija. Pustite da se sve dešava kako se dešava, jednostavno nemojte se opirati, jer ovo je nešto sudbinski što mora za vas da se desi, drage ribe moje voljene. E, ajde da vidimo Cosmic Dance Oracle šta vam kažu, drage. Jednostavno da idete, da se razvijate, da putujete. Vidite kako ovdje na karti ide putem srca, osjećajem srca, vodi se srcem. Ne da da je psiha ovdje. Jer ovdje kod vas se jasno vidi u prvoj dekadi, dragi moji, u prvoj dekadi maja, ovdje se vidi jedno ograničenje mentalno, jedan disbalans. Vratno ćete imati teške misli, crne misli, loše ćete, gdje se ćete vidjeti crno, znači transformišite, znači dolazi jedna, da kažem, sudbinska transformacija, ali je u pitanju neka karma. Ja mislim da će ovdje neke veze koje su karmičke da se razreše i da će jednostavno, da kažem, da idu dalje. Znači ovo neke jeste karmičke, osudbinski, ovo su neki karmičko-osudbinski odnosi i partneri. Tako da jednostavno idite osjećajem srca, pratite vašu intuiciju, drage moje ribice, sunce, mjesec, poznak.
Evo za vas kosmička jedna, da vidimo šta vam kažu kosmički vodiči. Orka energija. Delite svoju pesmu, jednostavno frekvencije, zvuk, zaronite duboko u zvuk, što negde meni sad govore da vi definitivno treba da koristite zvučne kupke, koristite meditacije. Znači ovde se traži frekvencija duše, znači visoke čiste frekvencije, negde vam se ovde savjetuje, zato što orke, delfini koriste solar, nije to solar nego to je sol, ili ti sol kao duša, ili ti zvuk, frekvencija duše. Delfini su isto bogovi i oni imaju poseban jezik frekvencije duše. Malo istražite eto, na tu temu, eto kad vam već izašla karta, pa i da kažem. Znači, iskoristite tu energiju frekvencije duše, znači povezujte se sa vašim anđelima, sa vašim kosmičkim precima, slušajte meditacije vođene, slušajte, da kažem, gongove, tibetanske čase, koši, sve to možete da slušate, a to su zaista jako visoke frekvencije. A mi kad pričamo zaista istinu iz srca, kad osjećamo i kad pričamo, onda mi pričamo taj, bukvalno tu frekvenciju duše koju upravo možemo da čujemo kitovi, delfini da rade. Zaista jako lepa poruka od vaših kosmičkih vodiča za vas, ribe moje drage. Tako da budite u toj suptilnoj spiritualnoj energiji, jer to vi jeste, drage moje ribe. Tako da bukvalno svirajte tu frekvenciju duše. I ajde da vam izvučemo zmaja za vas. Royal plavi i zlatni zmaj. Daće vam snagu da stojite u vašoj moći i u vašoj mudrosti. Ovo je jako dobro. Bukvalno ovaj zmaj vas zove da postanete sam svoj majstor. Bukvalno da nosite vaš, kako da kažem, sat vaše moći i da ga nosite sa ponosom, bukvalno vam se to ovdje govori. Tako da bukvalno budite u taj vašoj moći, vi ste najudaljeniji znak u zodijaku, a zato ste najmiliji, što kažu Bogu, jer jeste ta 12. kuća, naša kuća 12. jeste upravo priča o toj božanskoj energiji, o toj dubini. I u tom, da kažem, i nekad i o tim platonskim ljubavima, kakve ribu, da kažemo, ove nekada imaju jednostavno, to je svet iluzije, okeana, dubine, mašte, i ribe su jedna tako velika širina i dubina, zato što ribe su dupli znak, mogu ići iz jedne krajnosti u drugu krajnost, znači koliko mogu biti požrtvovani, božanski, za druge ljude da su tu da kažem da šire tu reč spoznaje blagostanja, mudrosti, isto tako mogu biti jako dodu u, da kažem, u požrtvovanost, u iluzije, u obmane, u da kažem, u droge, u alkoholu. Realno ribe imaju najveći problem od svih zodijaka što se tiče zavisnošću, nekim ljudima je lakše nešto da ostave dok je ribama mnogo teže. Upravo zato što se ribe vezuju za taj, da kažem, taj okean i za tu dubinu tog sveta i te mašte i te romantike, duhovnosti, tako da, drage moje ribe, ja smatram da su ribe, ja jako volim energiju riba, ja sam poznak riba i to je zaista jedna divna energija, ali kad mi kanališemo u tim višim frekvencijama. Tako da, drage moje ribice, zaista ste dobile fantastične poruke. Moj vam je savjet, znači oslobodite se, nemojte vi da mislite, pustite vi vaš um, ovdje dolazi je definitivna transformacija u vašem umu i dolazi jedna nova energija, jedno oslobođenje, jedan preporod, jedna nova energija za vas, drage moje ribe, i verujte mi, mislim ja i sama sam poznak riba i ja znam koliko mi je trebala ova, da kažem, nova energija. Tako da, eto, nadam se da ako vam je prijelo i rezonovalo s vama ovo čitanje, možete slobodno ostaviti komentar. Ako nije, možda ću u nekom drugom čitanju ili kod nekih drugih tarot tumača. Ja vas ljubim, volim. Svako ko želi možda me zaprati na Instagramu i TikTok aplikaciji. Na TikToku snimam sadržaje, redovno live-am petak, sreda i ponedeljkom u 8 časova. Radimo uživo otvaranja, gdje se pokazuju naravno prvo vaše energije u čitanjima,
Tako da svako ko želi može da dođe da se druži. Također pravim posebne klipove za subscribe-ovane članove kod mene na kanalu na TikToku, gde radimo predikcije na svaki 10 dana, otvaramo tarot za sve znake zodijaka, radimo i grupna čitanja. Takođe ja za subscribe-ovane članove pričam o čakrama, o energiji, o svesti i gde radimo meditacije, zvučne kupke, afirmacije i gde ljudima dajem mogućnost da jednostavno što više rade na svom balansu svojih energija i da uče naravno da proširuju svoju svest i energiju. Ljubim vas puno, drage moje ribe, volim vas puno. Znači, već sam iscrpljena, ja sam celu noć radila otvaranja, tako da idem konačno da odmaram. Volim vas, ljubim vas, iskoristite maksimalno pametno ovu energiju, vodite se, kažem, vašom intuicijom, jer će zaista biti u jednom divnom balansu i vodite se time i pratite tu vašu intuiciju, jer vaša intuicija vas nikad ne laže. Ljubim vas, volim vas i vidimo se u nekom sledećem klipu. Pozdrav!